Zdravo i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu čistimo jednu sobu koja je nenormalno prljava. Zašto je ona prljava? Zato što ja sam u nju dovlačila samo stvari koje mi nisu bile neophodne. Bukvalno ovdje nije moglo do skoro da se prolazi. Ja sam to malo raščistila i bacila stvari koje mi nisu potrebne ili dala nekome. Ostalo je tu još dosta stvari, tako da ću vidjeti danas sa njima šta ću da radim. I također ovdje se stvorila ogromna količina prašine. Odnos me srbi sve vrijeme i grlo. Zamračila sam malo, pošto su danas najbili 36 stepeni. Ja sam ovdje nešto počela da čistim i bukvalno sam se preznojila, tako da će malo možda biti tamniji video. Ja se izvinjam, upalila sam svjetlo da mi ne bi ulazilo još sunca. Upalit ću najverovatnije i klimu jer je prevruće. I hajde da počnemo sa čišćenjem, konačno. Također da, želim ovdje da u ovaj ormar što vidite ovdje, tu mi uglavnom stoji posteljina, zimska garderoba i tako neke stvari koje ne koristim, ali sam odlučila da tu prebacim moje stvari, tako da će ovo biti moj ormar. Treba prvo da izbacim sve ove stvari i prebacim na drugi ormar i donesem sve moje stvari i ovaj ormar, a u onom ormaru mi je takav haos, tako da ću morati sve da slažem. Ja, koliko me mrzi, samo zato što je jako, jako toplo. Evo koliko sam se zadihala od vrućine i od prašine. Hajde da se bacimo na posao. Evo, samo da vidite otprilike koliki je ovdje haos. Tu je stari televizor, zatim kutija od novog televizora koju bi ja najradije odmah bacila, ali pošto ćemo se najvjerovatnije seliti, moram da je čuvam jer moram nekako da prebacim taj televizor. Jer je on jako tanak, bukvalno ako ga malo jače stisnete on se iskrivi. Tu je naravno i kofer i moram da vam dam savjet, ako putujete avionom, nikako nemojte kupovati roze. Kofer, ja sam ga kupila jer je meni bio lep, ali on je bukvalno se polomio, on je od plastike, užasno izgleda, jako je prljav, nikako. A samo sam jednom sa njim putovala, tako da nikako, mislim da bi možda najbolje bilo neka torba ili tako, ako ne želite da se vratite kući sa polomljenim koferom. Tu je parični, sa neka kutija s nekim stvarima, bicikla i naravno ova prostorika za vežbanje koju ja trenutno koristim. Nisam vežbala baš dugo, ali planiram da se vratim. I hajde sada konačno krenemo na čišćenje. Moj sreći, bukvalno nema kraja, ja sam našla sada 1000 dinara u masi sa telefona. Ovo sigurno stoji jedno pola godine, ali nema ništa lepše nego naći ovako novac za koji ste skroz zaboravili. Nisam se baš najbolje pripremila za ovo čišćenje jer mi je ostalo samo ovako ovoliko ovog univerzalnog sredstva od Froša. Ovo mi je super za čišćenje pota. U stvari ovo je univerzalno, tako da ja sa njime svašta nešto čistim i super je. Ali vidjet ću, ako mi ponestane, onda ću nešto sama da napravim. I hajde sad da krenemo. Da brišem ovaj krevet.
gotovi ovaj deo sa krevetom, obrisala sam sve ispod, videli ste već, i sada ću da probam nekako da ovaj stari televizor stavim u kutiju od ovog novog televizora. Tu su i neke stvari koje su bile ispod kreveta, ne znam šta ću sa njima. Hajde to prvo da sredim pa da napravim jednu malu pauzu. Ostaje još ovaj sto da se sredi. Naravno, on mi se uopšte ne dopada, ali ajde šta je tu, jer nekad ga tu za sada, pa ću da vidim šta je sa njim. Tu su neke knjige, naravno ima i smeće, a svačega, sad ću to da sredim. Ja čistim sigurno već nekih 4 sata, ali bukvalno mi je muka od čišćenja. I sad tek vidim da treba i prozor da operem i još nekih par sitnica koje treba da uradim. Izbacila sam tepih jer mi ovako nekako deluje lepše. Jer je stvarno užasan i vidjet ću još šta ću da radim sa njim, ne znam. Stavila sam ga sad sa strane pa ću da vidim šta ću sa njim. Sada ću da krenem da sređujem ormar, to jest prvo ću da stavim posteljinu na krevet, pa onda krećem sa sređivanjem ormara. To mi nekako deluje interesantnije, neko čišćenje. Evo kako soba sada izgleda. Ja sam naravno donela faš, verovatno ću od sobe napraviti kafanu. Evo ga, tu je krevet, sad ću da stavim posteljinu i ovaj sto. Ja sam stvarno zadovoljna, malo još uvijek onako nabacano, ali ne znam što da radim s ovim stvarima i gde da ih stavim. Kad sam, ono, bukvalno ispod kreveta je prepuno, ne može ništa više da stane. Yeah.
sam, ovde su mi majice kratki rukava i majice na bretele, zatim ovde farmerke, neke pantalone, ovde iza imam neke dukseve i džempere, ovde su pidžame i helanke, ovde kao neka letnja garderoba, šorcevi, haljine i tako svašta. I dole je majice, džemperi i duksevi i dole sam stavila posteljinu. Ovaj deo ormara nisam dirala, jer su tu neke kutije, neću sad ni da otvaram, to moram jednom da sredim, tako da to ću neki drugi put. Ja uopšte nemam mnogo stvari, ovo je bukvalno sve što ja imam. Imam tamo u drugom ormaru možda neke haljine i tako nešto držim na Ofingeru. Imala sam ovde laptop, stolicu, ovaj sto je užasan, vidit ću ako mogu to da prefarbam ili nešto da uradim. Ovdje sam odvojila neke stvari koje su onako stare ili su pukle, pa ću vidjeti od njih da napravim šorceve ili tako nešto. I to je bilo sve što se tiče ovog videa. Hvala vam puno, puno, puno na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao!